Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Poštovani gledalci, dobrodošli u novo izdanje emisije U ritmu grada, tačnije 164. U ovoj emisiji pričamo o golubovima, dobroj muzici, ali i tortama. Dobrodošli, ovu emisiju preporučujem svim uzrastima. Gledate Ritam grada. Najukusnije torte. Bend za veselja. Golubovi za vaše proslave. Kompozitor najvećih hitova. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Neprevaziđeni stil za svaku priliku. 022-316-1111. Budite sigurni da ste kupili najbolje. Rezano i saksijsko cveće za sve prilike. Kućna dostava gratis. Da vaše voljeno biće zablista od sreće, darujte mu sa stilom najlepše cveće. Salon lepote Mimi. Svečane i modne frizure, nega kose botoksom, trajno ispravljanje kose, profesionalno šminkanje za sve vaše najvažnije trenutke. Come on! Nadogradnja i izlivanje noktiju, privremene tetovaže. Probajte najnoviji hit, šišanje svećom, najbolja nega suve i oštećene kose. Salon lepote Mimi, Ćirila i Metodija 26, 310052. I 063-82-11594. Budite lepi i negovani. Vaš salon lepote, Mimi. Gledate emisiju U ritmu Pazove. Gledate emisiju U ritmu Pazove. Poštovani gledalci, nešto lepo u kadru vidite. Torta je u pitanju i to Gordonina torta. Gordana Ninković, moja gošća. Dobro mi došli. Bolje vas našla. Šta ste mi ovo doneli? Koja je torta u pitanju? Torta se zove Cvetna livada, jedna čokoladna torta, vrlo lepa. Ja se nadam da kada je probate da ćete reći to isto. Malo livada i... Malo neobično. Nema ništa... Neobično, ne znam ni da vam objasnim zbog čega se tako zove, ali tako se zove. Unutra je šta? Čokolada? Orasi, čokolada. Orasi, slatka pavlaka. To je to. Sve ono što krasi jednu. Yes. Dobro, to yes. Preporučujete nam i da je... Da, svakako. Probamo. Već 10 godina pravite torte. Desetak, da. Desetak, pa sasvim slučajno. Malo sam imala višak slobodnog vremena, pa sam malo na internetu nešto tražila, gledala, pronašla neki forum na kom sam i dan danas aktivna i gdje sam stekla prijatelje koji se bave istim stvarima kao i ja, i eto, tako je počelo i traje. Koji nam tortu preporučujete da probamo ako nismo probali, da je obavezno probamo, sem livade? Ako niste probali, ja preporučujem uvijek dobru tortu, zato što ja volim čokoladne torte, a to je prava čokoladna torta, stara receptura i za mene je dobro torta prava torta. Još neka da nije čokoladna? Recimo Moskva šnit, vrlo lepa voćna torta, kombinacija ananas i maline i seckani lešnici, isto fantazija od ukusa. Gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu. Stranicu, da, zove se Gocine torte Popinci. Jel vas pitaju nešto? Tako su. Neko ko bih želeo nešto da vas pita, jel vam postavi neko pitanje? Pitaju, traže recepte, da, traže recepte, pa pitaju. Niste sebični da čuvate samo za sebe? Ne, nisam. Mogu da vam ispričam jednu anegdotu koju je meni pričala jedna moja prijateljica, koja je poznavala jednu baku koja je savršeno pravila kolače i torte. I kada neko od nje traži recept, a ona kaže, će ti dam i onako ti neće uspe. Tako da, mislim, ja to ne kažem, da, dam,
sada koliko je ko vešt, koliko je umešan, njegovo je. Vrlo je bitno i kako pravite to, što vi pravite samo sa vašim materijalom. Ja samo sa mojim materijalom, da, vrlo je bitno i nisam se, pošto je torta jel poklon donela sam vama, nisam se sjetila da vam kažem da je načnete pre nego što je donesete ovde, zato što je to nešto na što sam ja vrlo ponosna, preseci mojih torti koji izgledaju, kako da vam kažem, malo nesvakidašnje nisu, moje torte imaju puno kora, puno slojeva fila, tako malo su po tome specifične. I, koliko mi je trebalo da napravite ovu tortu? Pa, s obzirom da je tortica, nije trebalo mnogo. Ja ne znam, možda efektivnog rada ukupno 3 sata, recimo. Jel su mušterije zahtevne? Jel traže nešto što možda i ne možete da uradite? Pa dešava se. A mislim da sam dovoljno samokritična da kažem šta mogu, a šta ne mogu i mislim dogovorimo se, nađemo se. Ako zaista ne mogu da prihvatim nešto, ako smatram da neću moći da uradim onako kako je neko zamislio, ja kažem potražite negde na nekom drugom mestu i to je to. A cene? Pa cene su prilagođene tržištu i trenutnoj ekonomskoj situaciji. Hvala što ste bili moja gošća. Uživat ćemo uz vaše torte. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Hvala. Izvolite. Gledalci ukucaju na fejsu Gocine torte. I Gocine torte. Sve saznaju. Gocine torte, da. Stranica, jest. Pitaju šta ih zanima i to je to. Ja želim da vi to probate i hoćemo da čujem kako vi imate mišljenje. Hvala što ste bili moja gošća. Hvala vama na pozivu. Dragi gledalci, vi gledate emisiju U ritmu Pazove. A vas pozdravlja Ksenija Mijatović. Tiš band, Srđan Kostić sa mnom, dobro mi došao. Dobro vas našao. Hiljadu dana. Tako, hiljadu dana. A prođe mnogo dana, ako će biti neki spot, očekujemo. Trebalo bi uskoro. Trebalo bi uskoro nešto da radimo pa ćemo vidjeti. Danas su sa tobom Đorđe, ali tako? Tako je, Đorđe Peoč i moja drugarica Kaća, Katarina. Naša drugarica Kaća. Bravo, naša, može i tako. Malo ćemo da uveselimo danas. Trebalo bi, zato smo i došli. Gledaoce, što se dešava sa Prestiž bendom, radite? Standardno radimo. Evo, sinoć smo baš svirali komunitarni koncert za jednu devojku u Opu, bilo je bar 300-400 ljudi u jednom hotelu, ne znam gdje su se smestili. To je lepo, znači odazivate se i humanitarnim koncertima, to je lepo. Uvijek, dragi valje, da. Dobro, tvoje kolege i hoće da se odazovu i da pomogu. Naravno, uvijek smo za to, kad god i kome god bude trebalo slobodno. Jel razmišljaš o nekom duetu, pa možda i sa Katarinom, zašto ne? Sa Katarinom nešto. Đorđe i Katarina snima jedan duet. Bio bi dobar i dobar. Evo tu je gospodin kompozitor, pa možemo nešto i da. I možemo za pesmu saradnje, i sve. Da. Da mi pozovemo Katarinu i Đorđe pa da mi nešto lepo i zapevamo. Može. Opet me isti snovi muče, opet sanjam te, na istom danas, isto juče, znam i sutra će. Ja posle tebe nemam život i nemam gde da tražim spas. Ja dišem, a ne kuca srce, sve umrlo je posle nas. I tako dođeš mi u san, pa ti još jednom ispričam kako me voliš svaki dan, da još se vinom trujem kad god ti ime čujem. A ti za ruku držiš me i kažeš da će proći sve. Gledam u oči najlepše, plačem, ali još se trudim samo da ne poludim i da se u suzama budim. Pola ulice priča da se šuplja priča i da ne mogu bez nje. Na prvi utisak ova će mi doći glave i baš što desilo se. Ma ne bih ti se javio nikada bi me nazvala, mada si mi iz oka ispala. Ostaću čvrst kao stena, to sam se bio obećao i zato vrati mi
Sre srećo jer ne mogu da živim, a ne mogu da umrem. Sve što svežem uvek mi se desi obratno. Karakter mi je nula, al se sve zakunem. Da te neću, zato mi se radi nesrećo. Koliko sam puta umro, a ti me oživjela. Koliki sam pjanac bio, a ti me otrijestila. Kakve su vetre korijele, a ti gasila. Na kakvom sam bio dno, a ti si me spasila. Kakom sam bio dno, a ti si me spasila. Posle tebe je ostala duša, gola ko pustinja. Posle tebe mi ljubav dođe, kao milostinja. Ima noći kada tugu dočim, mesto vi. Na srcu rana, al nema dana koliko je na srcu rana. Lako ćeš ti bez mene, ali kako ću ja bez tebe. Jorgovani, kad dođu teški dani, kad odu svi arani, kad zamirišu Jorgovani. Eto, to je to što se inače peva, radi, to je neki repertoar koji inače... Pa standardni, eto, čisto, ovaj, kao i svuda što se svira i, ovaj, i naravno ljudi to i vole i gde god to da se osvira, da li je to svadba ili klub ili kafić ili kafana, svi skaču na to, tako da to, eto, izabrali smo to za danas. Da, kažemo gledaocima da radite i slavlje, tako da, sa slavlje se rade. Uveliko. A cena? To... Ne, po dogovoru? Po dogovoru, da. Dobro. Zavisi da li je humanitarno ili nije opet i tako. Danas je humanitarno. Danas je kod mene je humanitarno. Kod tebe uvijek danas humanitarno. Kod tebe uvijek, da. Dobar si na harmonici i na klavijaturama, ono, hoćete ideti? Pa, ako ti kažeš, onda eto, ne bude tako. Pa, imali smo prilike da se uverimo. Da, jeste, bili smo u onom jutarnjem programu, tako je. Malo rano tako. Doše. Ma nikad nije rano. Nikad nije, ni rano ni kasno. Ja bi se da, ja bi se da Đorđe i Dib, ono, znali ste gde ste, ali tek posle 9. Tako je. E, Boga mi, posle 11. U to vreme spavate u veliko. Ali dobro. Gde uskoro gostujete, ili neko slavlje, ćete malo do Pazove? Svaki vikend smo već dogovorili, no, narednih, ne znam koliko sad, da nimi sad u kalendar, ali ovaj, svaki vikend imamo petak, subota dogovoreno. Znači, ako neko hoće da vas angažuje, jedino radni dan. Pa za sada, to je u narednih sigurno nekih 2 mjeseca, ali za dalje, a kad su u pitanju slavlja, za sve postoji dogovor. Dobro. Hvala ti što si bio moj gost. Nemam čemu. Pozdravi se u bendu. Dođi mi opet. To za nas. Okay. Uveseljavajte narod. Odlično to zato radite. Zato smo i tu. Hvala, i kad lepo, bude spot i nova pesma. Dolazimo sigurno. Hvala lepo. Nemam na čemu. Hvala i tebi na pozivu. Noćila. Kada bi me pitali, ja bi svima priznala. Ej, s tobom bi noću zvezde brojala. Ej, s tobom bi zori rosu ukrala. Ej, s tobom bi noću zvezde brojala.
tobom bi zori rosu krala. Lepše mi je meni samoj, no tebi kraj nje. Opraštaj ti, Zlatiborske zore, mesečinu iznad mora Crne Gore. Opraštaj ti, regiranice, neke gruple stvari, a neću sitnice. Bez tebe bola sam čoveka, padam, ali još se dobro držim u svetu poroka. I tebe menjam za flaše dve, menjam za neke lake žene, za noćne klubove skidam se. Od tebe leči se, bolesno zavisan, bolom paralisan. Alkohola poglava, a ja sam još na nogama. Znam da negdje posle tri nosit će me drugovi. Bile male noti me košta pabrano, u svakoj noći traže spas. Luksus gledat ne mislim na nas. Bez tebe moj svet je blokiran, kažu bez tebe se u paklu visoko kotiram. I tebe menjam za flaše dve, za neke loše momke, za noćne klubove skidam se. Od tebe lečim se, mučiš me hronično, to radiš odlično. Alkohola poplava, a ja sam još na nogama. Znam da negdje posle tri nosit će me drugovi. Pile maleno, ti me koštaš papreno, u svakoj noći tražim spas. Luksuz je da ne mislim na nas. Poštovani gledaoci, moja sljedeća gošća, pre svega želim dobrodošlicu Katarini Kovačević. Dobro mi došla. Bolje te našla i naravno dobar dan svim gledalcima. Pogledali smo zanimljiv spot, to je nešto najnovije kada tako si, je, na tebe slava sam, neizlečivo zaljubljena, koje je komponovao Ljubiša Kovačević, Panča radio aranžman, osvojila sam prvu nagradu publike u Večeri Novih zvezda, Moravski pisari 2012. Šta te čini tako? Lepom, zgodnom, pa, raspoloženom? Pa majka priroda, takva sam rođena. Gdje možemo da te gledamo, slušamo? Pa evo kod vas na televiziji. Dobro. Pa onda Lazarevac, Mionica, Kraljevo, Valjevo, Čačak, Beograd, Novi Sad. Eto. Publika je zadovoljna, oduševljena. Da, publika. Igra, peva sa tobom. Ja sam neko ko voli energiju i voli da da energiju publici. Samim tim kad date vašu energiju, publika vam to vrati i onda je super. Mogu da se pohvalim, eto, da publika od prve pesme peva sa mnom, ono, horski. Tako da, eto, to je ona... Kada ne pevaš? Kada ne pevam. Kada ne pevaš i kada nisi na terenu ili u restoranu, šta radiš? Spavaš? Pevam. Pevaš? Stalno pevaš? Kada da. Odmaraš? Stalno pevam, pa... Odmaram kad se odmara. Odmaram povremeno. Gledam, volim da gledam filmove, volim da čitam knjige. Ali u principu pevam stalno.
Šta moj kad... život je muzika, ja muzikom se bavim zato što volim to da radim i volim da slušam muziku, volim da pevam. Ja sam neko ko je veseo, optimističan, stalno nasmejan, razdragan. Šta Katarinu izdvaja od ostalih koleginica kojih je jako puno? Pa mogu da kažem da se trudim da na mojim nastupima bude da svi koji dođu, da se lepo provedu, da budu veseli, da slušaju hitove, da odu zadovoljni, da odu raspoloženi, nasmejani, eto tako. A šta ti inače voliš ovako da pevaš? Nešto ćemo čuti, odnosno i čuli smo nešto iz repertoara, a šta inače voliš? Da, sa kolegama iz Prestiž benda smo eto predstavili nekoliko pesama. Pa ja ono što najviše volim da pevam je naravno Ceca. Znači, to su Cecine pesme koje, to mogu da kažem, znam preko 60 eto, Cecinih pesama da pevam, naravno. Cecu volim, da. Ceca je inače naša najveća zvezda, tako da... Radiš i veselje, ali tako? Da, svadbe, rođendane, krštenja, sve. Hvala lepo što si bila moja gošća. Hvala i vama što ste mi pozdravili. Prijatelji naše emisije te pozdravljaju. Očekujemo jednu novu pesmu, ali tako planiraš? Pa, planiram nešto pred leto, jedan singl. To će biti nešto totalno drugačije od ovoga što sam ja do sada radila. Naravno, tu je pesma i Hajde nazdravi bivšoj ljubavi. To je komponovao Ljubiša Kovačević i aranžman je radio Nikola Bardak. Planiram da uradim još jedan singl pred leto, ali to će biti baš nešto totalno drugačije od mene. Hvala. Bićete jako iznenađeni. Hvala lepo, dođi mi opet. Hvala i tebi što si me pozvao. Naravno, hvala kolegama iz Prestiž benda. Opet me isti snovi muče, opet sanjam te, na istom danas, isto juče, znam i sutra će. Ja posle tebe nemam život i nemam gde da tražim spas. Ja dišem, ale kuca srce, sve umrlo je posle nas. I tako dođeš mi u san, pa ti još jednom ispričam kako me voliš svaki dan, da još se vinom trujem kad gor ti ime čujem. A ti za ruku držiš me i kažeš da će proći sve. Gledam u oči najlepše, plačem, ali još se trudim, samo da ne poludim i da se u suzama budim. Koliko sam puta umro, a ti me oživjela. Koliki sam pjanac bio, a ti me odjeznila. Kakve su vatre gorjele, a ti gasila. Na kakvom sam bio dnu, a ti si me spasila. Na kakvom sam bio dnu, a ti si me spasila. Posle tebe je ostala duša gola ko pustinja. Posle tebe mi ljubav dođe kao milostinja. Ima noći kada tugu toči mesto vina, a nema dana koliko je na srcu rana. Nema dana koliko je na srcu rana. Lako ćeš ti bez mene, ali kako ću ja bez tebe. Kad dođu teški dani, kad odu svi jarani, kad sam
mirišu jorgovani. Pola ulice, priđena se šuplja priča i da ne mogu baš ja. Na prvi utisak, ova će mi doći glave i baš to desilo sam. Ma ne bih ti se javio nikada bi me nazvala, mada si mi iz oka ispala. Ostaću čvrst kao stena, to sam se mi obećao i zato vrati mi sve nesrećo. Jer ne mogu da živim, a ne mogu da umrem, sve što slažem uvek mi se desi obratno. Karakter mi je nula, al ću se zakunam, da te neću, zato mi srati nesrećo. Ne mogu da živim, a ne mogu da umrem, sve što slažem uvek mi se desi obratno. Karakter mi je nula, al ću se zakunam, da te neću, zato mi srati nesrećo. Ja sam Jelena Nikolić, doktor veterinarske medicine, pčelarka iz Beograda. Gledajte U ritmu Pazove. Poštovani gledavci, pričamo o golubovima. Moj gost Goran Borović, dobro mi došli. Dobar dan. Vi volite da se služite, da se družite sa gledavcima Radio Televizije Stara Pazova. Da. Doneli ste mi opet dva goluba. Hoćemo da ih pokažemo gledavcima? Da, da, kako? Dobro. Jedan meni, jedan vamo. Da nam ne polete? Ne, ne. Pa ne bi, Branko, ne bi. Dobro. Ne bi trebalo. Ne bi trebalo? Da. Dobro. Kad su sva slavlja, veselja i želimo da pustimo golubove, tu ste vi. Tako bi trebalo. Vi ste golubar koliko već godina? Pa preko 45 godina se bavim golubarstvom. Zadnje 10 godina čuvam predivno jato belih golubova koji broji oko 50 komada. Manifestacije koje obeležavam, to su proslave, to su venčanja, to su razni jubileji velikih firmi u Beogradu i široj okolini. Na kraju sledećeg vikenda puštamo veliko venčanje, kolektivno venčanje. Kolektivno, da, biće mnogo goluba. A koliko će ih biti? Biće 50 belih i 150 u drugim bojama. Jel vi to sve imate? Da. Venčanja, jubileji, proslave, rođendani, privatne zabave, dešavanja, obeležavanja, godišnjica, specijalne dešavanja, to sve vi pratite. Da. Gledalci mogu da posjete vašu Facebook stranicu, Beli Golubovi, porodica Borović, jel vam još neko pomaže, jel stižete sve sami? Pa u posljednje vreme ne stižem, tu su mi braća i supruga, naravno imam još dvojicu, trojicu kolega koji su tu sa mnom u istom dvorištu čuvaju golubove, pošto oni nemaju uslove u svom dvorištu da čuvaju, tako da sam, ja se nalazim na samom Avalskom putu od Beograda ka Avali, tako da je u predivnom delu Šumadije, kapije Šumadije, da. Ako mladenci ne žele da je teži, da ih drže u rukama, kao što ja sada evo držim goluba, mogu da i puštate ih iz kaveza, ili tako? Da, hoćemo ovo da ga vratimo korpu. Da, korpu. Evo, jednog i drugog, da ne bi ove. Mladenci imaju zadovoljstvo da iz ovakvih korpi puste od 2 do 5 komada, ima druge korpe za 10 komada i naravno ima korpe od 20 komada, tako da sve stvar dogovora. Do sada smo pustili preko 30-40 svadbi. Od toga je, da ne kažem, 80% svadbi iznenađenje. Znači kuma, kum, dever ili bilo ko blizak mladincima. I ne znaju. I ne znaju mladinci dok ne izađu iz crkve ili iz opštine ili iz restorana gde se obavlja venčanje. Imalo i naravno specijalne želje, venčanje na Kalemegdanu, venčanje na Avalskom tornju, to je spomeniku neznanom junaku na Avali i tako. Možete li da živite od ovog zanimljivog posla? Ne. Ovo je na nivou hobija, ali izdržavaju sebe. Golubovi izdržavaju sebe. Znači ono što se uloži u hranu, lekove i nabavku novih primeraka mora da se vodi računa. Nažalost, ponekad se golubi ne vrate. Nažalost, grabljivice i nevreme, dešava se i to, ali ja sam sportista sa onim drugim golubovima pismonoša, ne sa belima, i tako da to podrazumeva i gubitak, ali... To je nešto jako zanimljivo kada mladenci ilaze iz crkve ili već odakle i
puštaju golubove? Pa obično pre bacanja Bidemajera, a to se radi sada u crkvenu, ispred crkve, tada pustimo golubove uz dogovor, naravno, sa kamermanima i fotografima, tako da je to. Gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu, da se raspitaju šta vas najčešće pitaju, da li za cenu ili za nešto drugo? Pa, retko kad pitaju za cenu. Znači, ne pitaju? Ne pitaju za cenu, ali pitaju oko detalja, šta, kako. Može li mlada da uzme goluba, može, se boji ili ne boji? Tako je, tako je. Se boji mlada goluba? Pa, u principu, do sada imao sam dva slučaja. Ali, da ga neće u ruke? Da, da, ali zato je korpa tu, korpa koja se otvara, i to oni odlaze svoje kući i tako. Ne pogrešim. Hvala što ste bili moj gost. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Budete i dalje tako vredni i zanimljivi. To je zaista lep spektakl kada se golubovi puštaju. Hvala vama na poklonu i također pozdrav svim gledacima vaše televizije. Ja sam Hadži Ljilja Plavšić. Srdačno preporučujem da gledate emisiju U ritmu Pazove. U narednim minutima, poštovani gledalci, o dobroj narodnoj muzici, a ko bi to bio bolji kritičar nego gospodin koga vidite u kadru, Ljubiša Kovačević. Dobro mi došli. Hvala lepo. Veliki pozdrav za Staru Pazovu. Moram prvo da kažem da se o Staroj Pazovi u Beogradu priča vrlo pohvalno, da je jedna perspektivna i napredna opština. Dobro. Ali nećemo politici, to sam samo morao da kažem. Neka ste, neka ste. Te utiske ništa nosim iz svakodnevnih razgovora o Staroj Pazovi. Dobro, ništa vi loše niste rekli. Zato mi je drago, a sad ćemo pričati o muzici. Tako je. Dugo niste bili konkretno kod kolega i kod mene u radiju. Nisam bio dugo. Sigurno 20-ak i više godina. Pa, ima se. Evo, ja sam vrlo nešto zanimljivo, jesu sećate ovoga? Pa da, to su ploče Jelene Brođić. I to su vaše pesme? Sve. Da pokažemo gledalcima. Te ploče koje ste vi radili i pesama koje će ostati i da se slušaju. Tako, to su, sve ovde što stoji su moje pesme. Ajde, recite mi šta je rekao Zdravko Čolić kada su ga pitali za... Pa ovako, znači, to se radi o pesmi Bele rade. I sad, znači, u to vreme zabavnjaci, oni nisu voleli da pričaju o narodnjacima. Kao narodnjaci su bljaka, mi smo zabavnjaci, ono, kraljevi sad. I sad onda na jednoj konferenciji za novinare sa Zdravkom Čolićem, novinari ga pitaju baš zbog toga odnosa: Zdravko, da li vi hoćete da kažete koja se vama od novokomponovanih narodnih pesama najviše sviđa? Zdravko, s obzirom da je uvek bio gospodin, kaže: naravno da ću da vam kažem. Po meni najbolja pesma narodna novokomponovana su Bele rade. Bez dileme, ono kaže čovjek. I sve novine prenesu njegovu izjavu. Znači, to je bila prva izjava zabavnjaka o narodnjačkim pesmama. Kada ste napisali tu pesmu? Se sećate? Pa negde, 93. četvrte. Na osnovu čega? Ste voljeli neke rade, nešto belo, pa bele rade, pa... Pa ne, ne bih mogao da kažem da sam isto to... Pesma se desi ili se ne desi. Ili, znači, ja ne mogu ni danas, znači, da predvidim kad ću da napravim pesmu. Znači, imam kad se to počinje sa mnom i kad se uključi taj čip, ja zabeležim to i posle napravim. Ja vam se često uključuje ili? Pa zavisi. Sad i nije baš neko vreme nešto je mnogo toliko zanimljivo, ali da, uključuje se. To je od Boga. Kako je vaše mišljenje o ovim novim pesmama? Eto, vi ste napisali pesmu pre 20-ak i više godina, Bele rade, koja se i dan danas peva, a danas smo svesni da čujemo pesmu koju posle 2-3 dana i zaboravimo. Pa znači, sve ove pesme danas, ne sve, uglavnom, 90% pesama traje koliko traje televizijska reklama. Znači, to je, mislim, u suštini neki sade. Znači, važno je samo na televiziji se pojavljivati, du-du-du-du i to je to. Ali, pišete i sada? Pišem, pa evo, napisao sam Katarina koja je malo pre bila gost. Znači, njoj sam napisao pesmu za Moravske bisere. I pobedili ste? Pesma je, mislim, u suštini aranžman je trubački, znači sve ono, znači, prava srpska pesma, iako je čista ljubavna tema, pesma se zvala Neizlečivo zaljubljena. Znači, i naravno, znači, nije dobila od stručnog žirija ili ne znam kakvu nagradu, nego dobila prvu nagradu publike. Zato. Da se prisjetimo za koga ste sve radili, mnogo je pevača, evo da se, Dragana Mirković ili tako? Dragana Mirković, Mira Škorić, Sanja Đođević, Đani... Mile Gnjatović. A to ću... Jelenu... Ajdete po... Ne, ostavljam Jelenu i Mileta,
Zato što sam ja... Najviše znači, ste pesama za njih napisali. Da, i njih sam od početka, znači ja sam ih stvorio, kako da kažem, kako se to kaže tako, kao pevača. Znači Jeleni sam uradio pet ploča CD-eva, a Miletu tri, znači. I njegova pesma je, i dan danas je, novi klinci, ja sam mislim oni to ne znaju, znači, ali kad im kažeš sve se to dogodilo, na putu zaludilo, srce mi se opasno u tebe zaljubilo. Svi znaju pesmu. Šta se dešava sa Miletom, nešto ga ne viđemo na... Pa on sad... Peva i dalje? Ne peva, dalje imao je nekih problema sa glasnim žicama i sad se bavi biznisom privatno. A kažite mi, je li vas Jelena nekada pozove, je li vam se javi sad, vi sad dugo vremena ne radite sa njom, je li tako? Pa ovako... Šta se dešava sa pevačima, vi ih dignete u zvezde i dosta toga napravite, je li zaboravljaju vas? Pa to ne doživljavam to na taj način, znači Jeleni sam uradio prvo četiri ploče, četiri cele te ploče, pa smo onda prekinuli, pa sam i onda uradio petu celu, to je bila ona pesma Zvezda Danica, ne znam. Izna Zvezda Danica, isto druga. Moja drugarica. Tu sam i uradio celu i ovaj, čuli smo se pre jedno desetak dana, rekla je šta sad želi, da ne veš, pa ćemo da vidimo, znači ništa, ne volim da pričam u naprede. Dobro, znači pevači vas, ako bar ništa, eto, pozovu vas tako da bi čuju kako ste i vi onda njima kažete, pa imam jednu pesmu za vas. Ne, znači, ja nisam u tom fazonu da ja se nekom namećam, znači, napravim pesmu, pustim ti, sviđa ti se, ne sviđa, doviđenje, razumiješ, znači da ja ono, jurim njih da ubeđujem, to mi ne pada na pamet. Pesem Katarine, jel možemo još nešto novo da očekujemo? Jel pripremate, jel... Pa ima dosta urađenih pesama, jer kada date, na primjer, sad morate da, na primjer, jedna nekad se znala za koga se radi, sad napravi se pesma i onda pevači slušaju, znači nepredvidljivo je ko će da uzme, znači ja mogu da pretpostavljam, neka su kompozitori krojili, kako se to kaže, odela pevačima, znači znam tvoje, znači, sve vrline ovaj, i onda kad nastojiš da napraviš pesmu, naprej Milije Ignjatović, ja sam njega upoznao, vidim on dečko, znači ono, ima taj fluid, ima šarm taj na devojke i naravno to sam iskoristio maksimalno kroz tu pesmu, sve se to dogodilo na putu za ludilo, srce mi se opasno tebe zaljubilo, mada to je, ta priča je kompleksna, mislim, ovaj, cela kad se pesma sasluša, znači. I onda, naravno, te godine ta pesma je eksploziju napravila čitavo. Iako je on bio totalno, znači, nepoznat čovjek. Ljubiša, hvala pošto ste bili moj gost. Drago mi je da smo se posle toliko godina opet vidjeli i da ste u ovoj kući. Prijatelji naši mi se vas pozdravljaju. Važi. Napišite još koju lepu pesmu pa da uživamo svi zajedno. Napisao sam, a i napisat ću. Hvala lepo, sve najbolje. Važi, prijatelji. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Neprevaziđeni stil za svaku priliku. 022-316-111. Budite sigurni da ste kupili najbolje. Rezano i saksijsko cveće za sve prilike. Kućna dostava gratis. Da vaše voljeno biće zablista od sreće, darujte mu sa stilom najlepše cveće. Salon lepote Mimi. Svečane i modne frizure, nega kose botoksom, trajno ispravljanje kose, profesionalno šminkanje, za sve vaše najvažnije trenutke. Nadogradnja i izlivanje noktiju, privremene tetovaže. Probajte najnoviji hit, šišanje svećom, najbolja nega suve i oštećene kose. Salon lepote Mimi, Ćirila i Metodija 26, 310052. I 063-82-11594. Budite lepi i negovani. Vaš salon lepote, Mimi. Gosti, ovo druženje polako privodimo kraju.
Gledamo se sljedeće srede. Od 18 pogledajte nas u repriznim terminima i putem društvenih mreža. Hvala vam na pažnji, hvala kolegama, hvala prijateljima emisije. Doviđenja za 7 dana. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.